Batica vadi pivo ladno, sat vremena se ladilo u Drini i 12 sati u frižideru. Ali frižider nije bitan sad. Sad će Bata da izvadi Heineken pivo. A ako ste čuli za Heineken pivo, nećemo kažemo pravi naziv zbog reklame, neće da nam plate pičke, a mi ga pijemo. Znači sad, da se ne vidi pivo dok ne plate. Kad plate, puštamo. Ajde, Bato, daj to pivo. A, ladno, a? Ladno ko tašti na duši, iako ba dvojica nemamo tašta, ali nema veze. O, vidi. Ovo je Heineken. Heineken pivo. Ako ste čuli za Heineken, to je to. Heineken, vidiš, piše original Heineken. Znači, šta je bilo? Vilin konjic, šta? Agresor. Znaš ti da se mi nismo pomerili 2 metra gde smo bili malo. I tako, ljudi pecaju, mi pijemo pivo, most ostaje Pančevačko-Drinski, most ostaje iza nas i tako. Evo, Bat otvorio pivo, sad ću ja da otvorim pivo i tako. Sad ću da imam. Ladna limenka, ladno. O, vidi što peni ima. Pivo je malo svršilo. Nije smešno, nemoj mučkati ruku. Da iza ne. Mnogo sam veslo na tu stranu pa si izmučkao ovo pivo. Da ne vidjaš brzine slučajno. Ne, ne menjam brzine. Čao, automatika je.